koju i kako vi predviđate svoju sudbinu? Jer vidite vi uopšte svoj život? Vidim. Moj život, znate u čemu je sada? Ja sam imao 27 godina. Odavde kad budem izlazio, bit će 2 godine kućnog lečenja. Znači, napunit ću 30 godina. Koja će firma da me primi u 30 godina da ja radim? Znači, ništa drugo ne preostaje, već kad izađem da uzmem pištolj ili da počnem da kradem, uđem u sud i da ubijem. A ovde kako vidite svoj život dalje? Ovde moj život, ne mogu više da vidim dalje. Ne mogu da ga podnesem. Zamoljavam kada me pusti u sablicu, na alkoholičarsku, na kapeljansku, divu dok se ove zove sredine izbaci. Ne mogu više. Naravno, ove ljude, ne mogu više. Malo pre ste nam predočavali da ćete izvršiti samoubistvo. Da. Jel mislite da je to izlaz? Mene izlaze u sablicu.